kolektivu. Da, pored toga, tradicionalna pesma je uvek bila vezana za kolektiv i ona je imala tu neku društvenu funkciju po selima. Međutim, danas nije tako i tradicionalna pesma je danas, možemo slobodno reći, izjednačena sa umetničkom muzikom zbog toga što se gotovo samo izvodi u koncertnim dvoranama ili možda kod kuće na CD playerima. Tačno, pesma je zapravo prešla jedan dug put od tog nekog njenog početka, nastanka u prekrišćanstvu, pa onda ona se razvijala, znate, čitave te vekove, ona je, dakle, imala jedan svoj progres i evo došli smo do danas, ta pesma i dalje postoji, međutim ona je izgubila svoju pravu funkciju, a to je da je ona prosto vezana za neki obred ili za neki običaj. Možda i danas u nekim selima koje su ovako malo udaljenije od civilizacije i dalje se možda neguju određeni običaji, određeni obredi, ali su se oni u velikoj meri izgubili i mi smo danas prosto svedoci da srpska tradicionalna pesma ima sada jednu umetničku vrednost, ali ona ima i dalje jednu svoju veoma uzvišenu funkciju, a to je da neprestano utiče na, tako da kažem, mentalni sistem čoveka. Jer to je takođe dokazano da uopšte, dakle, srpska tradicionalna pesma i tradicionalna pesma mnogih naroda na svetu, ona zapravo nama kreira jedan mentalni sistem, utiče na rad krvotoka, na rad srca i uopšte na naš način razmišljanja. Dakle, i čovek koji hoće da spozna sebe, on mora da počne od onog svog predanja, mora da počne od svoje tradicionalne pesme i da jednostavno kroz nju traga za sobom. Jer ta tradicionalna pesma, u ovom slučaju srpska tradicionalna pesma, je zapravo nama dokaz ko smo mi, dakle kao narod i uopšte kao pojedinci, da bismo mogli da pronađemo sebe, svoje korene, taj neki svoj mikrosloj. Mi onda to činimo kroz sopstveni muzički folklor. Tako da, pored toga što srpska tradicionalna pesma ima svoju umetničku vrednost danas, ona ima i tu svoju drugu vrednost, uzvišenu vrednost, da utiče na kreaciju nas kao ličnosti. Ali kako danas prepoznati te vrednosti? Ne govorim iz svog aspekta, nego prosto u ovim društvenim okolnostima kada znamo kakvo nam je muzičko polje. Tačno. Kako je približiti ljudima? Evo ja lično kroz seriju svojih koncerata i gostovanja, svuda gde me pozovu, ja se zaista uvek odazovem i tačno ja osetim jednu povratnu energiju iz publike. Znate, ja, evo, moram da kažem da ja uopšte ne stilizujem srpsku tradicionalnu pesmu, iako danas postoje brojni izvođači koji je stilizuju i na taj način žele da je približe mladim ljudima. Međutim, jednostavno ta stilizacija, ona degradira srpsku tradicionalnu pesmu, tu njenu lepotu, taj njen osnovni obrazac i tu uzvišenu amplitudu koju ona ima i ja iz tog razloga nikada ne stilizujem i nikada neću biti pristalica stilizacije jer sam dokazao na svojim koncertima, na svojim gostovanjima da mladi ljudi izuzetno prihvataju apsolutno autentičnu interpretaciju kao što je moja, dakle interpretaciju bez ikakve namerne stilizacije. Oni to prihvataju, ta pesma dopire do njih, a to uopšte ne treba da nas čudi. Zašto? Zato što oni imaju u sebi kodove, dakle svi mi imamo u sebi kodove koji jednostavno se kao magneti lepe za zvuk srpske tradicionalne pesme i jednostavno ga usvajaju i na taj način oni prihvataju tu pesmu u njenom autentičnom vidu i mogu da je dožive. I mogu da shvate njen dubok smisao zato što su oni sami zapravo ta pesma. Imaju te kodove i pomoću tih kodova oni jednostavno upijaju tu lepotu i taj jedan autentičnu tu auru koja je jako značajna za sve nas, za naš razvitak, kako fizički, tako i duhovni. Evo da napravimo mali muzički predah i da čujemo tu autentičnost srpske tradicionalne pesme. Reč je o pesmi iz Homolja. Jeste, to je jedna izuzetno stara pesma koju sam naučila prema pevanju Svetlane Stević, koju smo pomenuli, a pesma se zove Sinoć pade tija magla. Noć pade tija magla, srede Dunava,
polje pokrila. Tu se šeće sojkatica, s pero šareno na glave joj kalem kapa. I od 100 dukata to ne beše sojkatica, s pero šareno no to beše verna ljubav cara Lazara. Što mi šetaš, verna ljubov cara Lazara. Lazar ti je poginuo u tem polju Kosovu. Sinoć pade Tija magla, pesme iz Homolja u interpretaciji večerašnjeg gosta, etnomuzikologa Srđana Asanovića. Srđane, vaš